ali ne bi valjalo da se to, da ogromna količina vode padne u kratkom vremenskom periodu. To može da stvori bujičnu vodu, mogu da budu ulične poplave, može neki bujični potok da ugrozi neko naseljeno mesto i to su potencijalne opasnosti koje su moguće tokom ovog dana i eventualno narednog dana. Znači imamo upozorenje za ova dva dana, mi jesmo u pripravnosti. Kada kažemo šta bi u pripravnosti, to zapravo znači šta? To znači komunalac, vodovod i kanalizacija kao preduzeća, dobrovoljno vatrogasno društvo su spremni da reaguju tamo gde je to neophodno i tamo gde je to potrebno.